jeseni, a peče se i od šljive. I od grožđe. Tako je. I kada se sakupe šljive, one se stavljaju u buradi i da prevre najmanje 21 dan. Isto i grožđe kada se obere i smulja se i stavi se u bačve, otoči se vino, ostane ona komina u bačvi i onda kada postavi i ona prevri 21 dan pa naviše i ona se peče. Rakija može da se pravi i od dunje, i od breskve, i od kajsije, od sve voćke. Peče se na taj način što kada komina prevri, stavlja se u ove kazane. Kazan mora da bude bakarni, loži se isključivo drvo i peče se na taj način što kada zaključa komina, onda se stvara alkoholna para koja kroz lulu ide u kacu gde ima hladna voda i kroz tu hladnu vodu rakija se hladi i dolazi ovde u posudu gde se stavlja rakija. Rakija treba da bude jačine od 21 do 23 grada. A od čega? Ta rakija je trenutno od grožđa. Trenutno, a može i od šljive. Može i od breskve. To je voda gore gde se hladi rakija i dolazi dole u posudu gde dolazi hladna rakija. Odatle iz te posude rakija se stavlja u burad ili u kace, zavisi kakve su posude, da li su plastične, da li su od drveta, i rakija u tim posudama mora da postoji najmanje 21 dan da prevri. Kad prevri rakija, posle 21 dana, ona može da se koristi za piće i to je proces kako se rakija peče. To je najstarija delatnost koja postoji u Srbiji i uvijek je da se peče rakija. Dobro da se zgorimo. I rakija nije za decu. Samo za odrasle, za odrasle. Šta je meni da dao malo? Pa dobro, možeš malo da probaš.